see on this one on there. Oh, presjeci da to bude. Da bude prava karta. Evo 1200. Bez mene. Onda ne priuštim sebi, ne mogu. Volim se ja. I ja. Onda... 1200, o 1400, 1600. 1800, 2. 2200, 2300, 4300. Zola? Šta imaš? A zlojka? Čekaj, 4 i 300, 300. Jesi li jači mi reći? Jesu. Šta imaš? On se dobro. Daj ti ovo, majke ti. Si bio bolji? Najbolji. Nemoj zabavati. No, da, gdje ću dati 15.000. Nisam lud. Daj mi što je 3.000. Sa sjednim ulazom u jednom momentu ima 28.000. 28? Sjednim ulazom. Ja sam 20 imao sjednim. 25 bio dobar. Baca. Aj sto za... Može stojiti. Ček. Evo da ne vidim. Ja sam donao sto za tebe. Ne vidimo. Aha, ajde, ček. Šta? Ček. Ček. 1000. Znači dve. No, imaš za to ništa. Tri. Tako? To je isto. Jedan, dva, pet, še, dva, tri, četiri, pet. Tri sto još. Ne da. A je ti još jedna boja pa da daš. Razumiš? Da. Da, da, ja preflopao ću na neviđeno. A teško je to baciti. Teško je baciti da ima... Čekao si malo kentu, jel da? Ma da, ima ovo na flopu. Čekao si kentu? Da. Ne li u City, ja još je 2000. Teško je baci kad se veća karta čeka, Mičula kad se čeka karta. Jo, popušiš mi kurac. A znam ako mi izađe ovo da me ne može sruš ništa. Da imaš par, da imaš... I da čekaš bolje ovo nombra. Evo strijela. Mikici za 200 ili više? 200 i još 1000. Ništa.
strilati pola. Ništa. Znači, ja sam dao sve tri, ili tako? Sve tri. Da. Ti 200 daju 200. Možeš sve povući, stavi tri. Možeš. Svokupno tri ulaze. Tri, da. Ko dijeli? Janjuš, kad sam ja okretao. Evo strela. Kec, dama dva kralja. Da. Evo, ja ću, znači, još 300. To je do 500. Može. Ajde. Ništa. Znači, 1500. Evo, još imaš 1000. Uh-huh. Svakako bi platio, kako god okreneš. Čekaš boju, jel? Iskalo. Iskalo je boju. A ja čekam trojku i sedmicu. Ja bi čekao. Da sam išao petic, ajde. Trojku i sedmicu čekam. Iskalo. Vidite, njemu pravi petica skalo. I meni spavi levo da sam išao. Ajde, jel? Neću ići mekicima, moju sretnu kao. Da, to sam pomislio, verujem. Jeliš sad? Šta da radim te, bro, moram platim trojku i sedmicu. Ja imam dobro situaciju, petica, četiri koci. Imaš čekanje boje, ja trojku i sedmicu. I petica, čekanje boje i keca. Imaš VIP gdje ja da te platim, moram oni nije da te pogledaš. Ali ima i za boju, i za ovo, i za šta hoćeš. Ne imaš se pita za što je već. 400. Dao sam, bio 100, evo ovako, pa ću uzeti 600. Ti plati. Hoću. Ajde. 400, tako? Da. Dao sam 100, Ja povlačem 600. 600. 600, 500, 600. Zovu. Zvonder? Da, da. 2000. Evo, 2000.
2000. 6. Ništa, vratim ti 6. Tvor 5. Četvrta baga, si moj žandar? Ja sam imao 9, damo čekao sam iza ovo, nisam imao neki osjećaj. Isto. Mjesto. Planište. Neću, nemam ništa. Mislim, nemaš ni ti, ali 7-8 imam. Nas boba. U kocki malo prije sam zgubio mafiju. Da malo ovi nisam ovdje. Nego imaju dva igrača, mi znaš. Ajde, žbilje. Evo strila. Tu nam suzo strilo. A da, pa malo nisam. Ajde da je jedan na jedan, pa da, no, no. Da oparim ga, kom vidim mater. Ovako, ne mogu. Daš da te plaćamo. Pa da, obojica plaćaju. 1800 i što si imao ti iz ovo? 7-8 u trefu. Pa dao 200 ti još, ajde reko da. A ne idu. Sad. Dve. Stani.